A stručnjaci kažu da je ovo najtoplija godina u istoriji merenja. Decembar nam je počeo onako prolećnom temperaturom, onda ona preko noći pala za 15 stepeni i sve nas zamrzla. Kakve nas temperature očekuju do kraja meseca i za novu godinu i koliko su ove nagle promjene vremena opasne po one koji odu na izlet u planinu ili u prirodu ako to trenutno rade, to će nam reći Slobodan Sovilj iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda, kao i pešterski rendžer Sabahudin Abdagić i Boško Mihajlović iz Gorske službe spasavanja, koji će nam se u program uključiti putem Vajbera. Dobro jutro vam želim. Dobrodošli. Je li hladno? Kažite mi, Sara kaže malo pre da je plus dva bilo trenutno u Beogradu pre nekih pola sata. Kako je sad? Situacija. Jeste, slična je situacija u Beogradu, s tim što u većem delu naše zemlje zaista temperature jesu oko nula, u nekim mestima je minus 1, minus 2 stepena, ali... Vratiti pažnju i na vožnju i kažu ta poledica, kako kažu, crni led, onako koji se presijava, može da bude jako opasan. Vidjet ćemo i kako je na planinama. Kakve su prognoze, evo, do nove godine, da li će biti ovako mraz? Nismo navikli na ovo prepodne hladno, s obzirom na to da je pre nekoliko dana bila prava prolećna temperatura. Inače, ovo su normalne temperature za decembar mesec. Tako je, jeste, ovo jeste. Decembar u poslednjih, ne znam, stotinu i nešto godina, kako sam shvatila da ove prolećne temperature u decembru dugo, dugo nisu zabeležene. Tako je, mi smo i u Valjevu, na primer, Mnogi će reći, evo, u Beogradu ste razmaženi, kod vas je toplije, prohodno je, sve kako treba. Znamo kako je to na planinama često i kako i Gorske službe spasavanja i mnogi drugi stižu pomoć ljudima koji negde ostanu ili zavejani ili izgubljeni ili nemaju struju. Tako da ovoga jutra uključujemo, kao što rekoh, pešterskog rendžera Sabahudina Abdagića. Dobro jutro, Azar. Boško Mihajlović nam se javlja da vidimo kako je stanje u Novom Pazaru. Kako je to i u Novom Pazaru i kako je u Sjenici. Navikli smo na Sjenicu da je onako dobar minus, a mada ovog jutra minus 3, to je podnošljivo. Svi se nadamo nekom snegu do kolena za novu godinu, onako da to bude neka idilična atmosfera. Da li to možemo očekivati? Pa za sada, kako izgleda, je zaista mala šansa za takav scenario. Najlepše na gostovanju ujutru. Hvala vama na pozivu. Ogromna potražnja za lekom Ozempik koja je namenjen pacijentima sa dijabetesom tip 2, ali se masovno koristi za mršavljanje, dovela je do nestašice u apotekama, zatim pojave falsifikata u mnogim evropskim zemljama. Sve je to počelo u Austriji pa se onda proširilo, tako da ćemo i ovoj temi, a i mnogim drugim, razgovarati sa doktorkom Jelicom Bjekić-Macut, endokrinologom. Želim vam dobro jutro i dobrodošlicu ujutru na prvoj. Dobro jutro i hvala vam, Irina, na pozivu. Da. Za početak da vas pitam kako ove temperature, ove promene sa 25 stepeni evo na nula utiču na sve nas od proleća do ozbiljne zime? Pa teško, teško. Teško zaista. Pogotovo na hronične bolesnike, bolesnike koji...
sam najavila postoji već nekih godinu dana i eto, u želji za tim da nakon na brzinu se smrša, neko poteže za nekim lekom koji je namenjen za ozbiljnu bolest, tako je dijabetes tipa 2, a potom kad su neki videli, verovatno to dobro krenulo, onda su krenuli da prave falsifikate i što je najtužnije, to se čudno. Da neko koristi lek vrlo ozbiljan da se ne bi ugojio pred more, ali to je istina što upravo, vi govorite i dalje. A onda u nekom periodu života kažu, ne znam šta se dešava, hormoni su mi podivljali. Da li se iko seti nečeg pogrešnog što je radio u tom trenutku kad podivljaju hormoni? Ne samo pogrešno. Kraćih putovanja i posvećenost porodici. Jer kažu u tom periodu ima mnogo i nervoze i nekog nezadovoljstva. I stresa i žene, da vam kažem. Pišemo i to je mnogo važno. Dakle, apel svima koji sada gledaju, nikako lekovi. Poslednjom sezonom emisija Radna akcija obeležila ukupno 200 epizoda. Pomogli su hiljadama ljudi, usrećili im živote. Kakve su nove priče koje ćemo gledati? Šta joj je najteže, šta joj je najlepše? I traje toliko godina, oduševljava nas sve. Tamara Grujić, voditeljka, pa ne samo voditeljka. I dobro jutro, dobro mi došla. Dobro jutro, bolje te našla. Toliko mi je drago da... Ja se sećam onih situacija kada ti je Lenka ovde, a vi idete, yes, po selima obilazite, pa se onda vratiš u Beograd, pa malo vrtić, pa opet neko mesto. To je ozbiljan zadatak. Da, jer ona ne, hoće, mislim, na balet. Hoće, znaš, ona ovaj, i shvata donekle, sad je počela da shvata zašto se slikamo, pa me nekad čak i pita, nekome samo... To je u suštini meni najveći stres, da budem iskrena. Mi smo na terenu... Poraste, kad bude deci pričalo o svom detinjstvu, niko nije imao slično detinjstvo, priznaćeš. Jeste, vrlo je specifično. Ćuti, zašto zezamo se, ko će list. Ti dalje praviš planove dalje za posao i šta te sve čeka u narednoj sezoni. Jest. Kakvi su planovi? Jest. Sada smo... U ovom decembru i januaru na prvoj televiziji, ja ne znam koliko čije priče treba da se emituju, je li tako? 7 godina kako ti sve ovo divno radiš. Jeste, u samostalnoj produkciji. Vadi te neke analize stalno i ja mislim da možda recimo ima 10 opština. Zamisli. Samo, da. Pa dobro, znaš, to je ipak 200 mesta. Znaš, ima, na primer, opština, odnosno grad. Jao, kakva je ona, pa prirodna, spontana, pa ona se sa svima... To su onda o majčinstvu, ali ti si sve to lepo spojila, ali je veliki izazov sve to što ti radiš. Hajde da kažemo da zaključu se još dve porodice. Jeste. 200 epizoda. Ljubi, pa svima želi da pomogne. Ti si primer humanosti, dobrog srca i to je zaista tako. To ćemo negde i da vežemo sa tom pričom. Treba biti mama, a svako kad postane mama, to mu je negde na mestu broj 1. Primo tome, a to je da srhovito puno te znači, pogotovo za žensko dete. I balet. I bager, i bager, i one zapravo na slobodi. Ti ja smemo da otkrivamo gde smo sve gostovale, šta smo radile i šta pripremamo o publici. Jeste. A misliš da odmah otkrivamo kako smo bile pametne? Nećemo, nego da uopšte da je jedna bravo! Bagerče, obožavam sela po Srbiji, zove me uvijek da čuvam Lenku. Hoću. Vikendom kad ne radim, dođem sa Lenkom. Ja ovo što ti zavidim, znam još neke ljude koji će da idu. Biće vam divno. Blago tebi. Hvala ti lepo, Tamara. Uživala sam u razgovoru sa tobom. Pozdravim i Lenku i vola bih da nam jednom i gostuješ sa njom. I ti meni iskreno obavest. Zato što znam da ćeš sad da trpiš kritiku. Gde si bila našminkana, a ona nije bila s tobom. To je nevjerovatno. To je sad jedna nova razgovarajući sa tobom.